E, hvala svim zadrugari, ja se izvinjavam. Ja ću pročitati samo jednu čestitku, naravno, od mojih roditelja. Mama, tata, jako mi nedostajete. Srećna slava svim Lazićima, Nikolićima. Jako mi nedostajete. Na današnji dan 2010. godine mi je preminuo stric, tako da se ja tekako na ovaj dan, da ne kažem šta. Tako da, nadam se da je sve okej, pošto vidim u čestici da jeste. Nedostajete mi, naravno. Hvala vam što me podržavate, volim vas puno i nadam se da ste ponosni na mene kao što ovdje piše. Ne bih, neću čestitku da čitam, nema razloga. Drago mi je što me podržavate i što sam vaš ponos. Tako da, eto, moj dečko će sad pročitati od njegovih. To je to, hvala za drugari puno. Ja ću ovdje. Prijatno svima. Ja ću. Hvala, nadam se da je... E, pre svega... Samo sekund.